upravo kreće naša poslednja sesija. Program Kreativne Evrope zbog epidemioloških razloga nije danas sa nama tu, ali zato je sa nama tu Milana Milićević, koja će nam reći kako to da transformišemo zapravo neprofitnu inicijativu uz digitalne alate i razumevanje same potrebe ljudi. Dobrodošla. Hvala. Dobar dan svima, odnosno dobro veče. E sad, razmišljajući kako da povežem naš Novi Sad i Beograd, pošto vam dolazim iz Beograda, setila sam se Duška Radovića koji kaže, u onoj 70-ih je to bilo, ako se dobro sećam, Beograd je dobro jutro, smračite se tek kad padne mrak. Ali pošto je ovo poslednja sesija, ja vam želim da se dobro provedemo, da nešto naučimo i da još bolje bude večeras i naravno da se vidimo sutra. Ja sam Milena, već 3 godine radim kao preduzetnica, tako da koga zanima žensko preduzetništvo, sve lepote i izazovi toga, neka mi se javi po tom pitanju, a takođe i vodim neprofitnu organizaciju Innovation Attitude Center, odnosno INAT Center, što ima naravno veze sa balkanskim INAT-om. Negde je nama želja bila da, pošto sam neko vreme bila u inostranstvu, da dobre prakse za naše mlade, za ljude odavde, posebno u oblasti IT tehnologija, obezbedimo da povežemo super poslodavce iz Srbije, iz regiona, sa mladim ljudima ovde, da dovedemo neke svetske predavače. I kroz velike formate događaja radili smo, znači uglavnom smo pravili veće konferencije pre pandemije i jednu konferenciju 2020. u decembru online. I do sada smo okupili, na što sam posebno ponosna, predavače iz 20 ekosistema. Znači od Singapura do SAD-a imamo ljude koji su nam govorili na događaju, imamo stotine divnih mladih ljudi koji su nam prošli programe. I mnogo mi je drago i hvala još jednom OpenSU na pozivu da podelim neke iskustva, neke dileme koje imam kao osnivač, kao neko ko je zadužen, ko brine i voli istinski svoj tim. Šta nam se desilo u neprofitnim organizacijama tokom poslednje 2 godine? Vidim maske, ne mogu baš okice da vidim svima jer je polumrak, ali budite stvarno slobodni da postavite pitanja. Ja ću se potruditi da predavanje traje neki 45-50 minuta, tako da imate dovoljno vremena kad vam nešto klikne da pitate, zapišite ili... Takođe vas molim da ovu prezentaciju ne shvatate kao nešto što vas opterećuje sada. Znači, slušajte, pratite, ali sve će vam biti dostupno, svi resursi. I ja to gledam kao neku malu knjižicu, moj poklon svima vama, sa željom da se vratite tim stvarima. Znači, nije sad kao ja toliko informacija, znači nemojte tako da pristupate, bukvalno utonite u ovo iskustvo i budite slobodni da podelite gde ste vi i šta vas zanima. E, za danas ćemo razgovarati kako se tržište promenilo. Pod tržište mislim na svako od vas, verovatno moja pretpostavka je da radite, zamolit ću vas da dignete ruke, ako ste u neprofitnim organizacijama koje rade s mladima, znači to je bio verovatno jedan od preduslova, i tu nije toliko važno sad za potrebe ove prezentacije da li je fokus ekologija, da li je fokus mladi zapošljavanje, da li se možda bavite studentskim pitanjima. Znači ideja mi je, kad kažem tržište, mislim na neku našu delatnost, kao i na centar, mi smo dosta radili na povezivanju tržišta mladih ljudi, odnosno mladih koji izlaze na tržište rada iz formalnog i vole neformalno obrazovanje, imaju afinitet ka ovakvim skupovima i naravno poslodavac. Drugo pitanje na koje ćemo pokušati da damo odgovor, ja ću vam dati neke alate koje ja lično koristim i u svom savjetovanju kao preduzetnica u oblasti digitalne transformacije vezano za vašu nišu, za određivanje toga kako definisati vašu nišu. Treća stvar je kako da razmišljate o digitalnoj transformaciji, odnosno o digitalnim alatima i o biznis metrikama koje možete u neprofitnoj inicijativi da primenite. Znači neki od alata koji funkcionišu u sektoru u poslovnoj zajednici i itekako su primenjivi i kad radite na impaktu, kad radite neprofitno. Četvrta stvar kojom ćemo se baviti je više pitanje business developmenta, na koji način možete da radite sa donatorima, održavati nov kontakt,
ok, na Zoomu nemamo maske, ali imamo neku drugu barijeru u komunikaciji, šta raditi po tom pitanju, kako organizovati da se sretnete uživo sa ljudima, stakeholderima i donatorima. I na kraju, digitalni alati, odnosno daću vam praktične onako liste šta da koristite interno u radu i šta da koristite ka spoljnim javnostima ili u oblasti digitalnog marketinga. E sad, pitanje za vas, i to vas ohrabrujem na večeri, ne znam koliko ste upoznali drugare za kojima sedite za stolom, je da pokušate da razmislite, da definišete, što kaže, mi smo više od naših dostignuća i više od naših iskustava. Juče smo mi pričali, mi smo satkani od zvezda na prašine s našim drugarima koji prate naučne podcaste i koji su i u oblasti astrofizike. Ali ako bismo definisali sebe u par dostignuća ili svoju organizaciju, kako biste predstavili sebe kroz pet izraza i referenci? Ovo je recimo pet nekih referentnih tačaka koje mene inspirišu, i one jesu bile deo mog života, ali me inspirišu kad pogledam unazad. Pre 15 godina sam upisala studije na Univerzitetu u Beogradu, Filološkom fakultetu, onda me put vodio na drugi master studija menadžmenta na Univerzitetu u Cambridgeu. Ostvarila sam jedan veliki san iz detinjstva, radila sam na olimpijskim igrama kao volonter, onda sam osnovala u jednom trenutku dok sam još bila i zaposlena neprofitnu organizaciju, a unutar Centra za digitalnu transformaciju pri Privrednoj komori Srbije pre 3 godine sam bila među 20 eksperata iz Srbije koji su dobili priliku da se sertifikuju i da rade na oblasti digitalne transformacije, tako da dosta radim sa porodičnim kompanijama, malim i srednjim biznisima. I to je, da kažem, jedno polje stavljam kao referencu, jer odatle jedan deo mojih klijenata dolazi i mnogo inspiracije i znanja sam dobila iz tog huba. E sad, vi možete razmišljati isto kad pričate o sebi i o svojoj biografiji na ovaj način, kad gledate svoju organizaciju, svoje ljude isto, koja su to iskustva koja su mene promenila. Kad znate, skrećem negde i posle toga ne mogu reći nema nazad, ali život će se promeniti neumitno. Hajde da se bavimo prvom temom. Šta se promenilo? I znate i sami da svako od nas ima određen doživljaj realnosti, da ja mogu da kažem, ništa ne valja, promenile se stvari, ili kao, jeste, sve je super, sve je isto kao pre. Znači, to je malo, nije baš onako zasnovano na argumentima. Moram da nađem neke tačke u prostoru, sagovornike, podatke, koji će mi dati utemeljenje da se ja uzemljim i da kažem, ok, kao lider u organizaciji ili kao vođa tima, ja mogu da donosim odluke na nečemu što je više od mojih pretpostavki i više od mojih nekih uverenja koja možda nisu baš uvek dobra. Onako, služe me, ali možda može da bude to i bolje. Znači, jako je važno da sagledamo stvari iz više uglova. I ja vas ohrabrujem da koristite tu spoznaju, posebno što poslednje 2 godine živimo onako na 2 nedelje, ne zato što ljudi koriste sprint i agilne metodologije, nego zato što će se sve, što kažem, možemo da planiramo na 2 nedelje iz zdravstvenih razloga, da vidimo šta nam kažu podaci. I baveći se mladima, prijavljujući se za neke grantove, gledajući šta mi kao organizacija možemo da uradimo, došla sam na jednu sjajnu studiju, vama je poznato verovatno u Opensu i mnogim vama u publici, radite, čuli ste, možda su neki od vas i članovi krovne organizacije mladih u Srbiji. Oni su sa OEPS-om radili jednu, mogu reći, sjajnu studiju, jer je trebalo u tim isto vanrednim okolnostima okupiti tim istraživača. I mislim da je izdata studija 2020. u prvom kvartalu i osvrnuli su se na prethodnu godinu, 19. Šta se desilo? Kako se život mladih u Srbiji promenio tokom pandemije? Ja sam za potrebe, što prijavljivali smo se za jedan projekat, gledala isto šta je International Labor Organization, znači Međunarodna organizacija rada. Isto je izbacila super studiju vezanu za tržište rada, za mlade koji možda imaju, koji su ranjive grupe ili mlade koji su studenti, da li su oni bili teže zapošljivi ili ne. I izdvajam samo 2 podatka, evo daću vam minut da pročitate, da biste čisto razumeli
opet ovo je nešto vezano za našu organizaciju, jer nama je interesantno tema povratka mladih, ljudi koji odlaze u inostranstvo, da li će se snaći na tržištu rada ovde, da li mladi odavde mogu da rade na svetskim projektima, u super kompanijama i tako dalje. Znači, šta se promenilo po pitanju rada, prihoda, studiranje, koliko ljudi želi da se iseli. Tako da ovu studiju vam preporučujem da pogledate, jer zaista ima, ako se neko bavi možda pitanjima kao što su sprečavanje nasilja u porodici, jačanje mentalnog zdravlja. Kolegi iz KOMS-a i OEPS-a su zaista napravili fantastičnu studiju koja je onako po poglavljima podeljena. Imamo i drugu stvar. Imamo i neke trendove koji su nam se desili i mi kroz razgovor sa prijateljima, kolegama iz neprofitnog sektora, što kažu našim saborcima, možemo isto da vidimo šta oni vide isto kao činjenje. Šta za njih funkcioniš? Ranije je bilo ovo dobro, pre pandemije, e sad nama nešto drugo, na primjer, treba. I ja sam pronašla knjigu, nažalost nisam je pročitala, tek izlazi, ali najbolju, da kažem, resurs sam našla po pitanju nekih digitalnih trendova koji su značajni za neprofitan sektor. I ovo je nekih 12 poglavlja koji se nalaze u ovoj knjizi i čisto vam dajem kao temu za razmišljanje. Kao okvir, odakle da krenete? Možda napravite, verujem, koliko vas ima iskustva u fasilitaciji ili da vodi sastanke u timovima, da ne radite samo operativno. Super, ovo je 70% publike, sjajno. Znači, možete ovaj slajd da posmatrate na taj način. Da razmišljate o ta tri ključna pitanja, kao što su poglavlja u ovoj knjizi. Zašto ne nabaviti knjigu? Ja sigurno želim to da uradim. Znači, ko smo, kako funkcionišemo, kako ćemo rasti. Na primjer, sigurno vam se dogodilo, nama jeste kao organizaciji, da razmišljate šta mi sada u tim našim korenima, početcima možemo dalje da koristimo. Da li nešto od onog što smo mi bili pre ove vanredne situacije možemo da radimo i sada? Da li smo se možda mi promenili kao ljudi, nešto su nam novi prioriteti, ulazimo kao tim u novu fazu i onda ćemo odatle definisati naš strateški fokus. Isto bitna stvar, to je već Nikola sjajno rekao, pristupanje upravljanju rizikom, možda je metoda sprinta, nekog eksperimentisanja, praćenja na 2 nedelje, ali očigledno je da nam svima treba jače razmišljanje, odnosno detaljnije razmišljanje o tome šta raditi ako nam se desi neka rizična situacija unutar organizacije. To može biti ono, ljudi su odsutni zbog zdravlja, možda je neko porodično odsutan, znači možda je i to nešto što mi preispitujemo u ovoj novoj situaciji. I bavimo se inovacijom, to je posebno poglavlje u knjizi. Ja ću kasnije dati više detalja o tome, da sad ne zadržavamo. Kako funkcionišemo? Znači, nakon ovog strateškog dela gledamo ono što čini naš svakodnevni rad ili projektni, u zavisnosti koju dinamiku imate kao organizacija. Mi radimo sad na daljinu, ali ćemo možda imati timske sastanke uživo ili povremene team buildinge, ili ćemo imati male mentorske sesije gde procenjujemo, recimo, ja to volim u radu sa svojim ljudima, da nekako napravim sa njima plan njihovog razvoja, da to bude jedna od stvari koju ću im ponuditi sem rada na interesantnim projektima. Bezbedna interakcija, druga stvar, kako mi znamo da je to zaista bezbedno. Boraveći u jednoj kompaniji nedavno, potpisala sam pre ulaska na sastanak da nisam bila u kontaktu pre 2 nedelje sa ljudima koji su zaraženi i da sam ja zdravstveno okej. Znači, to je jedan isto možda novi alat gde ljudi nekako se obavezuju da je u redu da se sretnemo. Možda u slučaju neprofitnih organizacija to povećava birokratiju, ali s druge strane treba da razmišljamo, ako pravimo događaje, da li ćemo ljudima, šta je procedura, da li možemo ljude da proverimo njihovo zdravlje, maske su obavezne, šta je bezbedna interakcija, nova dilema za sve nas. Brzinsko kreiranje programa, tu je i tekako sprint kao metoda bitan. Za 6 meseci, da li će događaj biti ovakvi ili ćemo hibridno ili možda deo naše publike
ne može iz objektivnih razloga da prisustvuje. To se nama recimo desilo. Bilo je interesantno u decembru praviti događaj koji je online, jer tada neki naši studenti našeg porekla iz inostranstva su mogli da prate. Tako da je to ispalo nešto u čitavoj situaciji gde ljudi ne mogu da se sretnu uživo i dobra prilika jer se neko novo tržište otvorilo. Ljudi koji slušaju šta se dešava u Srbiji i u nekim drugim kompanijama koje su eto se povezale sa timom odavde. Prepreke u logistici putovanjima, jako bitno ako radite događaje. Znači to isto vam stavljam kao napomenu. Šta raditi s tim? Da li da imamo neki plan B? Isto proučavajući jedan grant gde podrška postoji za organizatore, znači ko se fokusira na edukacije i na formate konferencija, oni kažu u slučaju da promenite način na koji ljudi dolaze, da postane hibridan događaj umesto uživo, onda je problem, znači postaje, moraće da se promeni znači i budžetiranje i oni su spremni za tu dodatnu administraciju, ali vi kad pripremate projekat, bilo bi dobro da razmišljate šta može da krene. Neću da vas uplašim, ali eto, čisto to nam je nešto o čemu nismo razmišljali pre. Ali sa druge strane, može bude interesantno, nama su se predavači iz celog sveta poslednjih godinu dana uključivali online, ali pre toga smo ih dovodili uživo u Srbiju. Treće pitanje je pitanje vašeg rasta. Ja ću kasnije podeliti isto neke super alate, više savete u pristupu ka donatorima, ka rastu organizacije, ali definitivno primećujemo da se filantropija menja. Menja se fokus. Videli ste, pričali smo u prvoj sesiji o programima K1 i K2 akciji. E sad, na osnovu projektnih konkursa, na primjer, ili na osnovu razgovora sa kompanijama koje bi vas podržali, možda lokalne samouprave, vi ćete primetiti da neke teme su važnije od drugih i možda vi kao organizacija možete ući u tu novu teritoriju, uplesati u tu novu teritoriju. Druga dilema, odnosno druga prilika zapravo za rast je kako se snaći u tom virtuelnom svetu. Dobrodošli u virtuelni svet. Ja ću vam pričati i o malim izazovima kao neko ko stalno radi s tehnologijom, na što treba da obratite pažnju. Pitanje je transparentnosti isto. Ako brzo rastete kao organizacija, ako imamo tim recimo od preko 10 ljudi, onda moramo isto biti transparentni da svako od vas nekako može da tu novu energiju, nove ideje prebaci i objasni kolegama da svi budu upućeni. Sad je pitanje koliko ljudi treba da budu upućeni i tu dolazimo opet do organizacione strukture i do dileme kako agilno voditi ljude. I nešto što može biti interesantno posebno za organizacije koje su okrenute tehnologiji, koje rade podstiču mlade da ili rade poslove u oblasti tehnologije ili čak i ako ste u ekološkoj temi ili temi ranjivih grupa, veštačka inteligencija postaje sve interesantnija, odnosno šta vaši podaci mogu da vam pokažu, ajde da kažem, da je to neka ono što već vi posjedujete. Malo je realno da će neprofitna organizacija možda praviti alat za veštačku inteligenciju, ali možda možete da radite na etičkom korišćenju toga u vašoj oblasti ekspertskoj, da li je to pitanje ljudskih prava i mladi, ekologija i mladi, ili možete da jednostavno vidite gde su poslovi u veštačkoj inteligenciji i kako će se vaša delatnost možda automatizovati. Da li će možda omladinski radnici u vašoj oblasti biti nekako u opasnosti ako se veštačka inteligencija znači razvija previše. Znači, dobro je imati i tu oblast negde na radaru. E sad, šta mi znamo? Ovo je knjiga koju sam vam pomenula. Imamo treći izvor podataka. Znači, ono prethodno je bilo podaci istraživača iz Srbije, podaci svetskih autora. Imamo naše iskustvo lično, šta znamo sa terena u Srbiji i u regionu. I ja ovde negde sam izdvojila 4 stvari za koje ja mogu da garantujem da su negde realnost.
Desilo se recimo ako radite s kompanijama da primećujete da su organizacije u pripravnosti oko povratka u kancelarije i zdravlja zaposlenih. Ako treba, već sutra se vraćamo svi kući. Znači to vama možda kao nekom ko radi s njima otežava jer niste sigurni gde se oni nalaze, kako vi možete da im budete podrška, da radite s njima, da im ne budete dodatna, da kažemo, smetnja. I isto ako se bavite temom mladih i obrazovanja, dilema je da li će biti otpuštanje, da li će taj sektor da raste, prakse se održavaju online. Znači nemamo baš uvid, jer nema ni toliko događaja usput online. Više srećemo online i onda vam promakne taj govor u pauzama i neko druženje gde vam ljudi kažu neke insajderske informacije. Bitna stvar je isto, ako radite sa možda zaposlenima u kompanijama, da su benefiti se promenili, da njima možda nije toliko interesantno da dele znanje sa mladima, nego im je možda nešto drugo u fokusu što se tiče njihovog zdravlja i porodice lično. Isto u neprofitnom sektoru su nam se ovi prioriteti izdvojili. Znači, uhvatili smo trenutak gde je neformalno obrazovanje postalo dosta važno, zato što imamo sigurno, eto, vidimo iz našeg iskustva, dve generacije mladih ljudi, dve generacije studenata koje su išle online na fakultete. Možda, okay, ako neko od vas radi sa srednjoškolcima koji imaju prakse, isto vidimo taj moment da ljudi nisu imali toliko kontakt sa poslodavcima uživo ili početak ulaska na tržište rada, ta prva praksa, prvi kontakt. Premošćavanje jaza u karijeri, ako neko možda radi sezonske poslove ili radi, ne mogu da se setim sad u trenutku, ali bila je jedna studija koju su kolege radile vezano za radnike koji se bave dostavom. Kakve su njihova prava? Tu imamo dosta mladih ljudi, dosta studenata koji jednostavno rade u pandemiji, taj sektor je eksplodirao. I kao dostavljači po celoj Srbiji, odnosno po većim gradovima zapravo, oni u suštini verovatno i izdržavaju svoje porodice. I možda njih to malo i odvraća od fakulteta, stavlja se ta ekonomska nezavisnost, ali tu imamo isto možda priliku da pomognemo tim ljudima. Velika tema koju smo čuli kako se Opens bavi time sa resursnim partnerima unutar omladinskog centra, jačanje mentalnog zdravlja mladih. Ja mogu da vam kažem kao neko ko je radio i u sektoru visokog obrazovanja na privatnom fakultetu u Beogradu, da će to sigurno sam biti velika tema, posebno što mnogo mladih provodi vreme uz tehnologiju, gde je ona često beg od nekih izazova u komunikaciji sa ljudima uživo. Prioritet postaju svakako sport, druženje, boravak u prirodi, znači tema turizma, zaštite životne sredine, omogućiti ljudima beg u neko bezbedno okruženje, kao što smo mi sad izmešteni iz gradske sredine. To je isto nešto što može da bude predivna prilika za vas. I kao i regionalna i međunarodna putovanja, jer podsjetiću vas, imamo sigurno dve generacije ljudi koje nam nisu išle na omladinske razmene ili su baš u malom kapacitetu išle. E sad, kada mi sve to znamo, mi gledamo, to su nam i prilike i može se reći prepreke, imamo dilemu kako mi da planiramo, šta mi sve da uradimo s tim podacima. I ono što je bio slučaj 2020. godine je bilo uradite u narednih dve nedelje ili uradite sada. Drugi korak je bio uradite tokom tri meseca, znači kao možemo da planiramo na nivou kvartala, i treći korak bi bio uradite u narednih godinu dana. I ja bih vas eto samo zamolila da obratite pažnju na ova pitanja i da pristupate planiranju drugačije, odnosno da budete nežniji prema sebi, prema svojim članovima u timu, ako stvarima treba više vremena, jer uvek, i pre pandemije znamo da je to bio slučaj. A sa druge strane, u redu je da nekako držite jednim okom tu metu koja vam je blizu, a da gledate dugoročno. I mogu vam reći da je sasvim u redu i ako se nekad izaglavimo. Ja to vidim u našoj organizaciji, te momente kao priliku za rast, jer shvatate da nešto više ne funkcioniše, da je vreme da poraste neka nova snaga u vama, odnosno organizaciona snaga, i da to jednostavno treba da zalivate i negde će vas život drugde odvući. E sada da pričamo o Niši. Imamo podatke,
raspitali ste se šta se dešava na terenu, koje prilike imate za projekte, sada uzimamo neku nišu, odnosno moramo da znamo odgovore, dobro je da znamo zapravo odgovore na ova pitanja. Ja sam veliki pobornik Pareto principa, da u suštini 80% naših rezultata dolazi od 20% naših, da kažemo, partnera, saradnika ili naših aktivnosti. Tako je slučaj i sa ovim odgovorom na prve pitanje. Hajde da pitamo, da razgovaramo sa fanovima u našem organizaciji, s ljudima koji dolaze na naše programe, s ljudima koji nas pohvale, s ljudima kojima smo pomogli. Šta je njima bilo važno, zašto su oni radili s nama? Da li mi znamo ko su ti ljudi? Možemo li na osnovu svih ovih, opet možda interno unutar tima, možete da uradite intervjue s njima, da napravite empatijsku mapu koju delim na narednom slajdu, da neku anketu pripremite, jednostavno da sretnete te ljude i da istražite šta tim ljudima treba. I da li postoji mogućnost da sa njima radite na nečemu sada? Da li možete vašu ciljnu grupu dodatno da suzite? To je isto bitno. Nama se recimo javljaju ideje da radimo neke formate posvećene mladim ljudima, gde bi na događaju bili dominantno mladi, a gde bismo druge stakeholdere uključivali ne toliko ulozi publike, koliko ulozi predavača ili partnera. Četvrto pitanje zapravo je kako možemo da koristimo dizajnersko razmišljanje kao tehniku zajedno sa empatijskom mapom sa ciljem da rešimo problem ljudima. Znači, mi nismo došli sad jer smatramo da je nešto problem, nego smo na osnovu pitanja najboljih naših posetilaca i partnera shvatili da određene stvari ljudima u ovim novim okolnostima zaista trebaju. I znate i sami da ako se prijavljujete za grantove, da je taj pristup u pripremi projekata zapravo najbolji. E sad, žao mi je što je ovako sitno, opet podsjećam vam, ovaj alat će vam koristiti da se vratite, jer ćete dobiti slajdove. Empatijska mapa podrazumeva da vi kroz pola sata ili sat vremena razgovarate s vašim, recimo, korisnicima programa i da provučete kroz sva čula zapravo kako oni doživljavaju ne samo to što vi radite, nego i neke svoje potrebe. Znači, nije poenta da ih pitamo da li biste vi došli na događaj koji mi pravimo od naredne godine na tu i teulje, će kažu naravno da ne bi nas razočarali, nego je poenta da shvatimo recimo šta je njima potrebno u njihovom poslu. To je ova dvojka, what do they need to do? Kako oni sad rade? I onda će onda kaže, evo ja završavam faks, moji prijatelji su se već zaposlili koji su stariji, nemam priliku za praksu, možda bi mi značio virtualan sajam, ili nemam hrabrosti da na LinkedInu pišem, a vidim da to nekim ljudima znači i tako dalje. Znači, on zna da je njemu sledeći korak, recimo, traženje prakse ili posla. Ili šta oni vide. Ja vidim da je zagađenje oko moje zgrade ili tu blizu gde ja živim problem. Ja bih voleo da organizujemo ljude. Vidim, mi smo super se družili, vi ste pravili ekološke akcije, ali sad mi je teško da okupimo ekipu jer ljudi su stalno online. Jel možemo nešto da radimo zajedno? Znači, šta vide? Ili šta kažu? Možda vam se žale. Primećujete neku promenu u motivaciji. Nečeg se plaše. Znači, gledate emociju, gledate i pokazujete empatiju. Nećete reći čoveku, ma nema veze, prođi će to, slušate bez osude i ne navodite ljude na vašu vodenicu. Ali pokušavate da uhvatite, što kažu, grumenje zlata, neke super ideje i kad ljudi reaguje emotivno i zaista u redu je, to smo razgovarali s kolegama iz jedne organizacije koje su nama pomogli kad smo radili empatijsku mapu, rekli su u redu je da ljude snimite. Kažete, to će se koristiti interno, znači popijete kafu ili se nađete u prostoru i razgovarate s njima, možete da beležite, ali je dosta značajno da vi vodite intervju, ekipa koja je digla ruke ima iskustvo u facilitaciji, možda biste vi bili prvi u vašim timovima da probijete led, ali nema tu nekog dobrog i lošeg pristupa.
Ovaj alat će vam dosta pomoći, hoću da vas ohrabrim da ne bude ja kao šta ću sledeće da pitam. Mnogo je važnije da se fokusirate, da slušate i da dokumentujete i kasnije da to analizirate. Isto će biti ovaj pitanje šta ti ljudi čuju. Ja sam čuo na društvenim mrežama pričaju, video ovamo, znači možem biti značajno i koje kanale komunikacije prate. Gledam taj podcast, to je baš bilo važno, ali eto i mi nismo ništa po tom pitanju uradili i tako dalje. I morate isto da znate, vraćam se na ovaj početak skroz gore, sa kim ste vi povezani empatijski, koga vi intervjuišete, da li je to možda predstavnik tipičan vaš, jeli neko ko je fan vaše organizacije, da li želite više takvih ljudi da posete događaj, na primjer, ili je to možda neko ko je bio podrška ranije, ali može sada da vam u novim okolnostima pomogne jer će dovesti možda svoju ekipu, ljude iz svog tima, iz kompanije i slično. Znači, menjaju se stvari. Ako niste bili aktivni tokom prethodne dve godine, možda je to dobar način da ne gledate isključivo te ljude koje intervjuišete kao krajnje korisnike vaših programa, nego su oni možda neka podrška, ambasadori za to što planirate da radite. E sad, gde možete, kako možete da uđete dublje u temu empatijske mape? Ova knjiga Dizajnersko razmišljanje, kako da stvarate projekte koje ljudi žele, odnosno proizvode, ali u vašem slučaju projekte koje ljudi žele. Kolege iz Nordeusa su je napisale i tu jedan deo je posvećen i aktivnom slušanju i određivanju tih raznih faza da biste zapravo kreirali projekat koji ima podršku ovaj korisnika i javnosti. Druga knjiga koju preporučujem ako ste u prilici da je nađete je Uspeh je za vas, nažalost nije prevedena sa engleskog na naš jezik, ali je vrlo interesantna jer govori o tom pristupu ljudima gde vi zaista kreirate sa dosta emocija i ljubavi i ljudi to osete. Znači, drugačije kad je u pitanju biznis koji ili neprofitna inicijativa, naravno, gde vi samo jurite profit ili samo jurite brojke, a drugačije kada jednostavno pristupite tome zaista, zaista iskreno. I autor navodi kako da se to radi. E sad, pitamo se sada šta su nam oblasti u digitalnoj transformaciji, ovaj, pa ćemo doći do alata, shodno vašoj poziciji. Ovo je recimo pre dve godine s našeg događaja, pre tri godine zapravo posvećeno digitalizaciji. Ovo, neka vas ne zbuni što ima dosta ovih krugova. Ovo je, da mogu da vas obradujem, zapravo presek jedne organizacije. Može da bude biznis, može da bude institucija, može da bude neprofitna inicijativa. Kada je bila pandemija, unutar našeg konsultantskog rada, ja kao preduzetnik sam zapravo pripremali smo razna, da kažem, pitanja i alate za svaku od ovih oblasti. Ja vam ovde dajem, jer to je bukvalno program od jednog dana, ali vam sada dajem samo oblasti da biste vi opet zapitali se kao lideri gde se nalazite u toj tački. Znači, šta hoću da kažem? Recimo, online edukacija može da se gleda kao tema edukacije gde vi ste našli na Kurseri ili na nekim super stranim platformama, treba vam recimo više znanja iz dizajna ili iz menadžmenta ili iz asertivne komunikacije, aktivnog slušanja i našli ste na našem jeziku, možda tim centar ima sjajne obuke, ali su one i uživo, ali ste možda želili da vežbate engleski kao online edukacija, hoću da radim na stranom jeziku da učim. To može bude jedna oblast za vaš tim ili za vas lično. Interna komunikacija, pričat ću kasnije o alatima koje koristimo. Onda treća tema nam je IT bezbednost, zaštita podataka. Da li su naši podaci, da li je dovoljno dobro koristiti Google Drive ili imamo možda potrebu da nešto uložimo dodatno ili da li su nam mailovi enkriptovani i slično. Poslovni procesi, isto je značajno za vas, tu smo pričali, agilne metodologije mogu dosta da pomognu ako nije definisan opis posla, na primjer, ili ljudi rade
previše nemamo jasnu odgovornost. Kako mi kao tim možemo time da se bavimo? Odnosi sa kupcima, u vašem slučaju odnos sa donatorima, odnos sa krajnjim korisnicima programa. Da li tu nešto treba da promenimo u našem pristupu digitalnom marketingu ili jednostavno treba da idemo možda da se obraćamo ljudima lično, mailovi, mailing liste, newsletter. Lanac vrednosti i eksterna komunikacija nadovezuje se na to koju mi vrednost ljudima dajemo i da li oni to prepoznaju. E sad, ova tema je bila aktuelna za one koji su međunarodno orijentisani, izvozno što se kaže, koji izvoze svoje projekte i proizvode, ali može da se tiče i regionalne saradnje, pomoć i za nalaženje kupaca i partnera u inostranstvu. Dobar primjer danas bi bio digitalno koristimo recimo bazu, što je kolega iz Tempus fondacije pomenuo, za traženje projekata i partnera za Erasmus. Ko su nam partneri? Želimo da radimo projekat s kolegama iz Italije, imamo kontakt na univerzitetu u recimo Crnoj Gori ili u Budimpešti i da li možemo da napravimo konzorcijum partnera. Na primjer, zahtev projekta je da imamo nekoliko organizacija ili možda čak i univerzitet. Koji nam digitalni alati stoje na raspolaganju? Ili imamo mrežu kontakata, možda neko iz naše srednje škole, iz fakulteta, alumni koji radi u inostranstvu, može da nam pomogne da dođemo do sjajnih kolega. Kako ćemo da upravljamo projektima i da se bavimo kolaboracijom? To nam je tema da ja preporučujem Trello takođe, pošto vaši projekti ne bi trebalo, znači, da ima toliko naizmenične komunikacije kao za Slack, kao što je slučaj često u programerskim timovima ili za korišćenje Jira. Znači, ovde bi trebalo da se više fokusirate na jednostavno Trello, jer tu imate opciju da završite akciju i ljudi vide i kao to je arhivirano. I to je onaj lep osjećaj i štiklirali ste. Bitna stvar za vas je prilagođavanje poslovnog modela. Ako ste radili kao i mi događaje i sad je jako nezgodno, ne znate da li treba ljudi da se legitimišu maltene na ulazu ili okay, možda nije moguće da uradite događaje unutar prostora, da li ćete ponuditi možda neke nove formate, neke online formate, možda ćete raditi neke studije, istraživanja, možda mentorstvo, neke manje, radit ćete u manjim grupama, jedan na jedan i tako dalje. Znači, razmišljajte o tome šta sve mi možemo da radimo, a ranije nismo. Da li smo kao tim ojačali da ponudimo neke nove usluge i projekte. I konačna stvar koja se nadovezuje na internu komunikaciju je rad na daljinu i rad od kuće. E sad, zašto je ovaj slajd ovako iscrpan, nadam se da vas nisam ugnjavila, ne vidim ekipu u poslednja dva reda da li mi spavaju baš ili ne, ali mi je dilema, znači oko dilema koja se javlja i koju želim da rasvetlimo, je što ljudi kažu digitalna transformacija je pitanje tehnologije i fokusiramo se na ono digitalno. Zapravo nas zanima transformacija. Zanima nas promjena. Transformacija zvuči jako, jako rogobatno, da ja zamišljam one robote, transformerce i tako dalje. Ali je zapravo vrlo, vrlo ljudska stvar, vrlo onako pitanje i srca i mozga i ruku, što smo danas čuli. Znači, kako da usaglasimo sva tri referentne tačke. Poenta je u transformaciji kao promjeni. Znači, to je prvo. I problem je tu što ljudima je teško da se menjaju. Ako kažemo ko hoće da se transformiše, kao možemo sutra, ali kao to zahteva neke iskorake. I rekla bih da svi ove tačke vam pomažu da razumete u kojim se mi oblastima transformišemo. Možda je neko u fazonu, mi imamo 5 partnera u regionu ili u inostranstvu, mi smo ovu oblast štiklirali, ali ne vodimo evidenciju u procesima, ne znamo gde smo kao tim. A neko je varijanta, ja super učim i mojih troje ljudi u timu uči, ali ova druga ekipa u timu mi nije baš u online edukaciji ili ne radi na sebi toliko, pa možda nisu motivisani za edukaciju, na primjer. Znači, ne očekujem ni od koga da sve ovo gleda i da kao sad ćemo mi svaka čast, volela bih da mi se javite za par meseci i da mi kažete radili smo na ovim nekim oblastima, promjena se desila. I verujte mi, kad krenete jednu stvar da menjate, dogode se
povuče vas to, kao i bilo koje lične promjeni. Promenite posao, promenite neke druge stvari, to vas onako bude lančano. Ali ono što je bitno da znate je da digitalno pitanje šta mi radimo, da li ćemo da koristimo Trello ili Slack, to dolazi kasnije. Bitno je da smo mi shvatili da nama treba alat za upravljanje projektima. Da mi ne znamo. Ja kao ovaj mi javlja na ovom alatu, ovaj me zove. I kao ne, ajde da pojednostavimo. Znači, krenite od ljudi i krenite od poslovnog cilja. Iako ste neprofitna organizacija, gledajte cilj, gledajte rezultat. Sad, jedno pitanje. Ko od vas voli da radi sa ljudima? Ko u vašem timu komunicira, donatori, marketing? Znači, taj neki možda je... Okay, bilo je ljudi koji rade facilitaciju, ali pretpostavljam, znači, ok, 20-30%. Ostale molim. Ako više radite možda, čak i ljudi koji rade, znači operativno, koji administriraju sajt ili koji rade dizajn ili koji su, da kažem, možda iza scene, koji nisu toliko vidljivi u projektima i vi imate i tekako da doprinesete idejama na koji način raditi sa donatorima. Zašto? Zato što imate prijatelje koji su možda sličnih interesovanja kao u organizaciji u kojem se bavite. I oni će vam reći da ja isto, mene zanimaju ekološke teme i mladi i mi smo skontali da, ne znam, nama fali to i to, bilo bi strava da napravite takav projekat, mi bismo došli. I onda, ili će vam neko reći, vidjeli smo da ta kompanija ima program gdje podržava takve i takve projekte. Znači, imate u programu, vidjeli smo na OpenSovom primjeru sjajnu organizaciju ljudi gdje imate, postoji marketinški tim koji radi sa govornicima, sa donatorima, sa partnerima, ali i ostali u timu koji možda rade druge stvari, da kažem da nisu komunikacija, mogu da daju vredne ideje. Nemojte zaboraviti, znači, da to može da bude super timska odluka. Ili će se desiti, da li znamo, to je ono pitanje gdje smo se zaglavili na daily u agilnim metodologijama, nismo našli kontakt, da li možda neko od vas zna u toj organizaciji koja nam je značajna za naš projekat, osobu koja može da nam pomogne. I idemo, znači, kao tim pristupamo i htjela bih samo da se vratim na onih desetak krugova, ako se sjećate ona dva kruga, poslovni model i promjena poslovnog modela i nalaženje partnera u zemlji, regionu ili inostranstvu. E, to je tema kako raditi sa donatorima dalje. Ja sam ovdje stavila pod drugom tačkom šta prodajni levak za neku tipičnu neprofitnu organizaciju podrazumeva. Prodajni levak u smislu da vi imate projektnu ideju i treba da dođete do sredstava da je realizujete. Da kažem... Možda niste radili ranije sa donatorom, treba da ga upoznate, da zakažete sastanak, da odredite potrebe na sastanku. Možete deo one empatijske mape da koristite, da nađete šta ljude frustrira, da kažete da ja kad sam bio student, ja kad sam bio malo mlađi, ja sam slične stvari radio. Meni je smetalo to i to. Znači, meni je super da vas podržim, ali želim to i to. Znači, da shvatite šta te ljude interesuje i da onda tokom tog sastanka dogovorite dalje korake, da postoji osoba koja je odgovorna. Neka će se desiti da lider koji vas je primio u toj organizaciji prenese odgovornost na drugu osobu gdje vi treba da uspostavite poverenje i da imate mail ili telefon i kaže ona će preuzeti, ona je tu, super, šta je dalji korak i možda neće doći do saradnje, ali da mi to znamo, ili ako je došlo do saradnje, šta zajednički projekat podrazumeva, koji su nam odgovornosti sa obe strane. E sad, treća stvar na ovom slajdu je pitanje šta koristiti od alata na svakom od ovih koraka. Ja sam shvatila slušajući jedan sjajan meetup gdje su HR-ovi iz naših odličnih tehnoloških kompanija rekli da su uveli praksu da nemaju sastanke petkom.
I da jednostavno ostavljaju slobodu svojim ljudima da odrede kako će taj petak da koriste. Znači, on može čak i da bude slobodan dana, da ljudi ne moraju da, ne znam, traže dozvolu za bolovanje ili za odsustvo, ali će nekako navesti u možda komunikaciji na Trelu ili u nekom drugom alatu za praćenje da nisu dostupni tada ili da nešto završavaju. I vama to, ako se sarađujete s ljudima u toj firmi, a da ne znate tu informaciju, može da ako niste obazrivi, znači da dosta vremena izgubite. Što kaže, imamo onu listu šta mi je na čekanju. Isto je pitanje da li možemo u 30 minuta online da se dogovorimo. Da tražimo ljudima određen trenutak da nas prime. Ili je potrebno da se vidimo uživo, jer je možda tema delikatna ili nekako osjetite s tom osobom da je to način. Ali je isto i bitno šta ćemo da pošaljemo od materijala. Da li ćete staviti budžet projekta, koliko novca tražite tad ili tek kasnije. Ali sve to negde, neću da vas obeshrabrim s gomilom koraka i pitanja, nego vam samo otvaram prozore onako da znate na što da opratite pažnju. I molim vas da slobodno se vraćate ovim slajdovima, da ne osetite sad kao previše mi je informacija. Ovo je neki od pretposlednjih da kažemo okvira. Šta jedna sve organizacija ima? E sad, ovo je opet slajd da vam pokažem koliko ste toga već uradili. Znači, svi mi imamo faze kad smo jako oštri prema sebi. Ko nije bio oštar prema sebi, neka digne ruku, kao niko. Jedna neprofitna organizacija ima sve ove stakeholdere. Mislim, i čak i kad je malena. Evo, recimo, ako imate zaposlene ili čak i ako imate samo volontere, čak i porodice njihove su vam stakeholder. To sam pripremajući ovo predavanje onako osvestila kao bitnu stvar. Ako vam se desilo nekada podržavate člana tima koji onako ili menja karijeru ženi se ili pomaže članu porodice da se oporavi, onda znate koliko je to recimo isto značajan stakeholder koji vas jača kao organizaciju. Ili naravno kakva nam je regulativa, šta možemo kao neprofitna organizacija da uradimo po pitanju recimo saradnje s lokalnom samoupravom. Da li ćemo možda u nekom drugom gradu tražiti partnere, pa kako ćemo tome da pristupimo? Klijenti, zajednica, partneri, donatori, sve su nam to značajni interesna grupa stakeholder. E sad, jedna vežba za vas, kada se odmorite od svega, je da vidite koji su vam stakeholderi prioritet. I ja bih se vratila na ono što smo pričali, planiranje što kažu na 2 nedelje. Odmah uradi za 3 meseca ili uradi za 1 godinu dana. I ako znate šta će vam biti projekti u naredna 3 meseca ili za 1 godinu dana, hajde da razmislimo o tim stakeholderima koji su vam najvažniji. I možete ljude da grupišete koji su vam po, da kažemo, dve vertikale, koji su vam dosta uticajni i s kojima treba da se nađete i dogovorite što pre. One koji vam možda u ovom projektu ili u narednih 2-3 meseca nisu toliko značajni, ali su vam dugoročno važni. I ovdje imate na koji način ćete komunicirati s njima. Znači, monitor regularly bi bilo sa ljudima koji su vam potrebni, gde ste i vi njima značajni partner, ali nemate aktivnosti odmah. Znači, možete ih obavestiti mailom da ćete se čuti kada vam se završi projekat, ali želite da čujete kako su oni i šta ima novo i da li možda postoji potreba da nešto pripremate do tog susreta, na primjer. Ali vas ohrabrujem da održavate kontakt sa partnerima i da jednostavno imate sistem unutar organizacije kako vodite evidenciju kada je ko kontaktiran i ko su neki novi klijenti. Ovo su nam isto neka pitanja koja smo mi kao organizacije došli do uvida na što treba da obratimo pažnju. Naprimjer, ako je kompanija uvela budžet za kupovinu opreme za kancelarije od kuće, oni sad rade drugačije i možda će deo svog
svog nekog budžeta koji bi izdvojili da edukuju mlade ljude, dali su u kancelarijsku opremu. A vi ne proizvodite kancelarijsku opremu, nego radite edukacije, na primjer, gde mentorski povezujete zaposlene u kompanijama i ove mlade ljude. I onda je to jako bitna informacija. Meni je to bilo jako značajno kad sam shvatili da kompanije sada izdvajaju novac negde drugde, ali i dalje im je potrebno da imaju kontakt s mladim ljudima. I svima je interesantnije da se mi sretnemo van prirode, u prirodi van ovaj grada. Isto značajan uvid kako se promenilo njihovo ponašanje, čemu pišu na društvenim mrežama, da li postoje neke inicijative koje su oni pokrenuli. Mnoge kompanije koje vam mogu biti donatori imaju dosta onako fokus, to postaje interesantno zbog rada sa generacijom Z, da prave kompanijske blogove, da žele da prikažu šta oni kao poslodavac mogu da ponude, ali i takođe kao društveno odgovorna kompanija. Ovo vam sve dajem na ove slajdove i pitanje da biste ih bolje razumeli. I ako imate projekat, evo, vi ste ovde, znači, 3 dana posle ove održavanja projekta, odnosno 1 do 3 dana do projekta i ovo 1 do 2 nedelje, zahvalite svojim učesnicima i dalje nastavite da se povezujete s njima i da budete u kontaktu. Ovo je recimo kad prikupljate donacije, kad radite, da imate isto, možete u digitalan format da prebacite, taj fundraising timeline. Preporučujem da ovo koristite kad budete u fazi da jednostavno morate da dođete do sredstava za potrebe projekata. I posljednja stvar je koji su nam alati na raspolaganju. Kad smo došli do ideje, znači onih 10 krugova, šta nam je u fokusu, koja oblast nam je prioritet, onda možemo i da vidimo, ok, ako nam je bitna recimo skladištenje podataka, bezbednost naših podataka, ovo su neki od alata koji nam pomažu u našoj digitalnoj transformaciji i digitalizaciji, videokonferencije. Ok, nešto vrlo jednostavno, svaki od ovih alata može da vam služi. Ako imamo online kolaboraciju, tu nam svakako dodala bih i ovaj Trello. Ako imamo prenos podataka, da znamo da je bezbedno ili da su svi preuzeli, ili podršku na daljinu, moramo sa timom da podelimo ekran. Ako upravljamo vremenom, na primjer, tu nam je Trello isto značajan za tu funkciju, znači eksterno ka našim ili ovaj klijentima. Koliko vas je koristilo CRM, recimo HubSpot ima CRM alate za neprofitne organizacije koji su besplatni, ili Excel u krajnjem slučaju, ali da ste ga lepo obojili, da se zna ovi su mi ljudi na čekanju, sa ovima treba da se vidimo, ovi su se izjasnili i tako dalje, sa ovima sarađujemo. To je neka recimo 4 kategorije kako mi gledamo i naravno ljudi s kojima nemamo saradnju, koji nas neće podržati sad. Ili interesantno, ako se desi da nemate opciju da vidite ljude uživo, a treba da podelite slajdove ili da zapisujete, a da svi vide tablu, onda možete koristiti Miro gde imate virtuelno ove stikere i ceduljice, ili Calendly, ako ljudi kažu ne znam kada da se vidimo. I vi kažete evo Calendly koji je besplatan do određenog datuma i vi ste lepo tu stavili petkom me nemojte kontaktirati, ali imam dane recimo od 3 do 5 kada uvek možemo da se sastanemo jer mi je dan organizovan da najteže je kada ono kažemo možemo bilo kada i onda zbog toga bilo kada ne možemo da nađemo u stvari termin da se sretnemo. Koliko vas želi da sazna ili možda će biti pitanja kasnije vezano za digitalni marketing? Dobro. Digitalni marketing možda bude jedna od podtema kad govorimo o alatima koje koristimo da bismo nastavili kao neprofitna organizacija, da funkcionišemo online. Nekoliko stvari koje bih podelila je da znate da je svaka platforma specifična i dodajem nemojte pokušati da budete svuda. Možda vi kao korisnik volite da idete i na Twitter i na Instagram i na TikTok i LinkedIn, ali ako kao organizacija gradite profil, pokušajte na
dve, tri platforme maksimalno dok ne izgradite. Ili super ako imate naravno više ljudi da se time bave. U nekom slučaju moguće je da opet imate influencer u vašoj niši, ljude s kojima ćete na nekoj, da kažemo, dobrovoljnoj bazi se povezati jer hoće da vas podrže, ali možete koristiti digitalne medije, odnose sa javnošću, znači da određene, da kažemo, internet portali, da kažem novine, digitalne novine, objave vest o vašem projektu zato što je to projekat od značaja, zato što je to nešto što radite sa mladim ljudima, ima neka doza inovativnosti u tome i može medijima biti interesantno. Tako da nemojte zanemariti taj kanal u marketingu. Postoje mediji koje prate i vaše ciljne grupe i donatori i mladi. Možete pokušati i tako da kažu neki minimalan budžet, bolje ako postoji budžet, ali možda i gerilski možete da uradite stvari po tom pitanju. I uvek imajte na umu šta je posebno i šta je vredno pažnje u našem projektu. Po čemu smo mi drugačiji, šta je vest, šta ljudi žele da tu pročitaju. Ja sam za potrebe Centra za razvoj karijere pri Univerzitetu u Beogradu prošle godine, da ih onako malo osnažim u vanrednoj situaciji, pravili smo webinar i podelila sam super alate vezano za LinkedIn, tako da ako neko od vas koristi LinkedIn kao pojedinac i želi da više sazna o tome, mislim da je on jedna od najboljih platformi gde možete da steknete dobre kontakte za rast vaše organizacije. Deluje mi da Instagram i neki drugi alati su više okrenuti tom krajnjem korisniku gde vas ljudi doživljavaju kao neko ko je zabavan, kao neko ko ima, ne znam, sjajan život, ali je LinkedIn možda mesto gde možete da ljude okupite oko svoje inicijative i neprofitne organizacije i projekata. Tako da nije zgoreg da pogledate ove slajdove, može da vam znači. Ja sam podelila svoj LinkedIn nalog i ovo su neke oblasti u kojima radim gde mogu da pomognem kao mentor, kao ako imate pitanja, posle, sutradan ću biti isto ovde, ali sad eto, želela bih da vam zahvalim na vremenu i da čujem vaša pitanja i da vam poželim divan ostatak dana. Zao, imam ja pitanje. Recite. Konkretno za neprofitne organizacije, mm-hmm, pošto baš nemaju nešto novaca da izboje. Koje biste alate preporučili, a da su besplatni, a da možemo da ih koristimo u nekom nekoj lepoj varijanti, a da nemamo potrebe da ih nadograđujemo ili nešto tako. Mislite za organizaciju projekata, da. Aha, dobro. Pa ja bih rekla, znači, zavisi od ovih tačaka koje vam trebaju. Mogu vam reći favorite u našem timu. Google Drive, više nego Dropbox. Za ljude koji nekako više vole Microsoftove alate ili koriste Outlook mailove, OneDrive je možda prirodni izbor. Znači, Google Drive isplati se. Nekad se desi da imate onu licencu koja je desetak dolara, čini mi se, ako je preko 15 gigabajta kapacitet. To je skladištenje podataka. Znači, kako ćemo mi kao tim da razmenjujemo podatke? I imamo online kolaboraciju. Ja lično volim Trello i volim, recimo, čak i Messenger dobar ako imamo neku brzinsku komunikaciju, da ne znam, možda kad je događaj, potrebna mi je osoba u sali, nedostaje ovo, ili mi smo imali, recimo, trenutke kada treba neke stvari da se isporuče, da preuzimate od kompanija za štand, banere i tako dalje, i onda kao Messenger komunikacija pre pandemije vam je sjajna. Znači, za online kolaboraciju bih rekla neki od Messenger alata, WhatsApp ili Facebook Messenger. Svakako Trello, koji je besplatan, čuli smo, ima mnogo funkcionalnosti koje su vama za sprovođenje projekata dovoljne. Zoom je sad malo problematičan. Čuli smo da ako imaju ljudi preko 100 učesnika na nekim webinarima, da malo opada kvalitet. Ali ako je manji tim, imate opciju, valjda do troje učesnika, 45 minuta sesija je besplatna. Nekako meni Skype nema taj
taj user experience, nema to korisničko iskustvo, pa bih ja glasala ili za Google Meet ili za Zoom. U ovoj drugoj koloni za prenos podataka WeTransfer je meni favorit. Za podršku na daljinu u smislu da vidite nečiji desktop, tu je TeamViewer meni interesantan. Ne znam koliko vas koriste Apple uređaje da mora ovo specifično. Za upravljanje vremenom bih rekla možda je čak i papir i olovka, ako ste taj old school tip, ili Trello recimo da vidite od trenutka kad ste zadali zadatak do ovog kraja kada su ljudi izvršili, možete tako da pratite. HubSpot CRM za neprofitne organizacije, ne znam koje imaju besplatan znači plan, ali ne znam koliko ljudi su aktivni da se ove javljaju, da se prijave za to. Čak i Excel, ako ga znate, ako ga naprednije koristite, može bude cool. I opet Calendly da zakažete lakše sastanke, da se ne izgubite i vaš raspored da pratite. Tako da eto, štiklirala sam, možda je trebalo da obeležim naše favorite u prezentaciji. Ali ima mnogo toga što će vam značiti. Da. Ništa. Izvolite. Hvala. Nemam pitanja, samo da se nadovežem na ovo što je kolega pitao. Čisto da podelim informaciju, zato što ne znam da li je svima poznata. Mm-hmm. Google Drive može da obezbedi beskonačno mnogo prostora za nevladine organizacije mm-hmm. besplatno. Iako se to inače Bravo. Naplaćuje kao usluga, ako se učlanite, nisam siguran kako se zove, ali nešto tipa Balkan Tech Support, mm-hmm. tamo treba da slikate dokaze da zapravo postojite kao u APR-u, kao nevladina organizacija i nakon toga možete da imate beskonačno prostora na Google Drive. Bravo, hvala ti. I ja nisam navela, to sam se setila te kad smo završili sa pripremama, TechSoup pogledajte, znači tehnološka supa. Oni imaju isto super alate za neprofitne organizacije i ima čak tim ljudi koji se bavi našom regijom i imamo Google Ads za ljude koji ima, ako ste taj tip organizacije, da vam znači da dosta vaših ljudi dolazi preko Google pretrage ili želite da se za određene ključne reči pozicionirate. Tu vam treba podrška ljudi koji su, ako vi nemate to marketinško znanje, koji mogu preko da vam objasne kako Google algoritam funkcioniše, podaci i slično, i da vam pomognu da postavite Google analitiku i onda možda u nekom trenutku možete te ljude i da angažujete, ali je korisno da znate da kao neprofitna organizacija imate Google Ads do određen broj kredita, vi ćete znati tačno, besplatno mesečno, što može bude strava da se pozicionirate za, ne znam, Novi Sad, zeleni, ekološka akcija, na primjer. I onda ste vi tu prvi izbor. Da, ja sam samo htio da se nadovežem, i Canva isto ima isti ovaj princip za nevladine organizacije. Bravo, malo je duži ovaj proces oko dobijanja te licence, ali vredi svakako. Mhm. Da, za ljude koji rade dizajn društvenih mreža. Jel tako dobijate, pretpostavljam, više tih okvira? Dobro. Ja bih također da se nadovežem na to, na ono što ste pričali za zakazivanje i to. Mm-hmm. Na primjer, Google kalendar, preko njega može da se zakaže sastanak. Naravno. I kada pošalješ to, tipa staviš mailove onih koji su pozvani na taj sastanak i njima to stigne i obeležim u kalendaru satnicu, i na primjer kada popunjavaju doodle za naredni sastanak, njima će to odmah obeležiti da tad nisu slobodni. Tako da to isto dobro. Da, dobra integracija. Da, super. Da. Calendly sam stavila kao neutralno rešenje, zato što on drugoj strani koja nije u vašoj organizaciji nego je sagovornik može da znači da ne zadirem u njemu toliko, jer će on po svojoj agendi videti kad je slobodan. Još neko pitanje, sugestija? Izvolite. Nadovezao bi se samo za alate Toggle, za upravljanje vremena, mm-hmm. na primjer, sjajan, i on može besplatno se integriše sa Trellom. Pa onda može, na primjer, kartica, naslov te kartice koju imamo u Trellu,
da bude zabeleženo njemu koliko smo vremena proverili na tom poslu. Bravo. I to mi je super možda i za analizu samog procesa, gde ste potrošili vreme, na šta, a i možda za neki reporting. Sad ne znam kako vam izgleda, mislim, vaš projekat, ali nekad nekome bude potrebno to. Jeste. I još jedna stvar, imala si onu matricu stakeholdera, čini mi se, i to me baš podsjetilo na Eisenhower matricu, sad ne znam koliko je nekome poznato. Ovo? Ali, Tako je. Tako samo što je malo drugačije, u smislu možemo zamislimo da li je nešto hitno ili nije hitno i da li je nešto važno ili nije važno. Jer čini mi se da sam puno ovde čuo ljudi koji su rekli ono, ne mogu sve ja, ima nas malo, tu je jako važno naučiti ono, ako je i hitno i ako je važno, ono, radi to odmah. Ako je hitno, ali nije toliko važno, delegiraj. Naučiti u stvari da ono prepustiš nekome drugome da to uradi. Ako nije važno, nije hitno, nemoj da ga radiš. Ono, prihvati da neke stvari neće biti uopšte ni urađene. Ako je važno, a nije hitno, onda to isplaniraj. Imaš vremena. Tako je. Super. Da, znači Eisenhowerova matrica, pronaći ćete, isto ima matrice za 4, koja je negde inspiracija ovome. Samo smo ovde ubacili da je fokus sa ljudima, ko su nam stakeholderi, da su nam bitni za budući projekat. To je to? To je hvala. Hvala ljudi, super. Hvala.